Saša Lilić, trener rukometaša Pirota. Trening je završen. Očekuje se trening utakmica ovde u malom fudbalu, ali bismo iskoristili priliku da vas i vidimo i čujemo. Do sada smo se samo čuli i prilika je da se ljubitelji rukometa podsete vas i ovako vizuelno. Vi ste, kako sam ja u jednom trenutku rekao u razgovoru sa vama, se prihvatili vruće pegle ili vruće krompira da pokušate da vraćate polako ono što je nekada rukometni klub bio. Gledao sam malo čas trening, to nisu čak ni juniori, ima tu dosta kadeta, vidim Dušan Živković i Gligorijević, sve ostalo su deca. O svemu tome smo pričali, kakva je atmosfera sada i vaša nadanja su da konačno u nedelju, odnosno u subotu, osvojite prve bodove. Pa znate kako, složio bi se sama i sami ste bili prisutni na treningu. To je izuzetno mlad sastav. Nešto se priča kao da se ruši ugled kluba, složio bi se ja da odekle sa tom konstatacijom, ali ne u toj meri tako grubo. Decenijski propust u radu sa mlađim kategorijama je rezultirao i doveo do toga da je ja sam u prošlom slučaju rekao da je muški rukometni klub došao u ovakvu nesavisnu situaciju što se tiče igračkog kadra, odnosno da, kao što rekao ste malo pre, da tu je nešto malo juniora i sasvim pristojan broj kadeta. I to je kao i u svim uključivanjima do sad Radio Plusa. Ponovio bi se, dug je proces pred nama. Znači, taj period dok se nije stvaralo, dok nije se radilo sa decom, dok nije postojala ta rukometna škola, to je možda i deseta godina, ako ne i jače. Čak smatram da i posle moje generacije koja je izašla, da i posle naše generacije, da više jednostavno, da nije izašlo ni jedno dete, odnosno ni jedan igrač, gotov igrač sa završenom rukometnom školom i nekim trenažnim procesom da bi mogao da odgovori nekom ligaškom takmičenju. Kažem, rukometni klub je opet u jako teškoj situaciji što stigne se igrač kada. To se manifestuje kroz rezultate, nažalost, ljubitelja rukometa. Ali šta je tu je? Moramo da nastavimo dalje, da očuvamo tu decu i nadamo se da će to bude neka perspektiva i neka budućnost kluba. Ne želim da se opravdavam. Naš stav je sledeći, vi ste ga sad upravo i potvrdili. Trebalo je raditi sa decom, trebalo je stvarati kadar koji će naslediti prvotimce, vi to niste imali, zato sam i pomenuo vruću peglu i zato sam pomenuo, odnosno zato smo i napravili neki stav o nečemu da se ugrožava tradicija. Razumem i finansijsku situaciju vašu, razumem da ne možete da se nosite sa obavezama koje su vam stvarali neki stari igrači i ovi iz Niša i da ste prosto bili u neprilici i da ste morali ovako. Pa složio bi se ja sama, još u samom startu je ta prozika kasnila, nije se znalo šta će, kako će, i onda ja sam eto prihvatio se te obaveze jer ja sam dobro sam znao i dobro sam video o kakvom je sastavu reč, međutim nisam hteo da odustane od toga, ja kažem moje ambicije su nekako da se pirotski rukomet, odnosno ta omladinska škola opet oživi u Pirotu, a samim tim i u nekom daljem budućem periodu da se rukometni klub Pirot vrati na stare staze, odnosno da bude tamo gde mu je mesto i po tradiciji i po kvalitetu. Ajmo da najavimo meč za koji se očekuje da konačno osvojimo bodove. Pa ja sam tu da maksimalno radimo sa decom i da ih motivišem za taj subotni duel. Po mojim informacijama ekipa Morave nije neka ekipa za respekt. Međutim, opet bih rekao, šta to sad nama znači ekipa koja nije za respekt? Ipak je ovo mlad, neiskusan sastav. Bez obzira na ove sve teške poraze u dosadašnjem delu prvenstva, tih prvih 30 minuta smo imali neke koncentracije, odnosno momci su imali neku koncentraciju, pružili neku igru koja otprilike zadovoljava neke moje kriterije. Međutim, taj neobjašnjiv pad u drugom poluvremenu, odnosno objašnjiv nedostatak koncentracije i iskustva, uvek rezultira tim katastrofalnim porazima i taj krajnji ishod obično jako bolno izgleda, ali opet ti momci tih prvih 30 minuta već su sad u stanju da sasvim pristojno odigraju, tako da se nadam subotu da damo sve od sebe i da pokušamo da dobijemo moralu, da ne odemo na zimsku pauzu sa nula bodova. Da zovemo ljubitelje rukometa da vas ne ostave same, da dođu da vam pomognu.
Nama ta podrška treba. Mislim, treba i meni kao mladom treneru, treba i ovoj deci, koji oni već su u nekoj nezavidnoj situaciji psihološkoj i oni već osećaju taj pritisak i to teško vreme poraza, to se odražava na njih, a i kako na njih, tako i na mene. Tako da bi uručio poziv svim ljubiteljima rukometa, svi koji znaju kakva je situacija, svi su oni prošli nekad to vreme juniora, kadeta, tako da ne bi bilo loše da im se da podrška, da se potrudimo da dođemo do triumfa. Subota 16 časova. Subota 16 časova, hvala. Neka je sa srećom. Hvala.